plavog goluba, sanjivute ostavljam u hodnicima sećanja. Sa druge strane jastuka. Još želim da ti poklonim listu lepivih pjesmena, još jednom da te zaštitim, dok Batmana zaklanja. Sa druge strane jastuka. Šaljem ti trajne poruke nakon noćnih vetrova, a ne znam da li prolaze pored rajskih putova. Sa druge strane jastuka. Sa druge strane jastuka. Dobroveče i dobrodošli. Dugo smo vas očekivali, posle koliko godina, što privatno, što poslovno, niste bili u Čačku? A ne, privatno sam bio često, ali poslovno, što se tiče koncerata, dugo nisam svirao. Sigurno 10 godina i pre toga nisam davno, još dok smo radili halu sportsku i to, tako da je to baš bilo davno. Čini mi se nekako se skockalo da bude pravo vreme po izlasku novog albuma. Pa jeste, slučajno, ali baš mi je drago da je tako, jer kad već toliko dugo nismo svirali u Čačku, onda nije loše da dođemo i da kad imamo nešto novo, a nama je pre mesec dana izašao novi album i baš je aktuelan, tako da svirat ćemo i neke nove stvari. Nećemo mnogo da davimo ljude da sviramo ceo novi album, zato što je ipak baš nov, ali 3-4 pesme sigurno ćemo možda i više da odsviramo i svirat ćemo izbor starih hitova. Što ima sretan tirs, to je nekoga stvar, da bi rekao da je čovjek sam, rekao bi samo znam, kad bi samo nema kel, jer mi fali štebec. To što je njima teli, ništa se ne imamo, to je nekoga stvar, da bi bio mile. Da li je zaista ovaj album podsjećanje na one nekadašnja prva 3-4 albuma, kultna albuma? Pa ja mislim da ne znam ja to da kažem jer sam ja radio album, ali čini mi se da su jako dobre kritike za sad i onako ljudi dobro reaguju i to je meni najbitnije, dobri su komentari na internetu i tako da bih rekao da je dobro prošlo. Saradnici provereni, ali boga mi oslonili ste se i na produkciju u inostranstvu. Da li je to pun pogodak za nešto odlično? Pa ne, samo postprodukcija bila u Abbey Roadu, u Londonu, to je nama bila želja, pa smo to sebi ispunili, a od saradnika ekipa, u stvari vratili smo Saleta Habića koji je nama bio producent pre recimo 10-15 godina i onda jedno vreme nije radio. Mi smo jedno vreme radili sa Vojom Aralicom i sa njim smo odlično sarađivali, ali evo sad smo se opet malo vratili Saši. Mislim da je on dosta dao tu. Ostalo je moj bend, znači moj bend standardni i bio je Ranđa iz Nevernih beba, bio je Davor Rodik iz Plave trave Zaborava koji svira sa baretom i majkama i bio je Marko Kuzmanović, bubnjar i naš
drugar i tonac Nikola Vranković je isto svirao par gitara. Imate i duet sa Džikom, kaže, podsjeća pesmu na onu nekadašnju staru. Pa, u stvari ne podsjeća ni po čemu drugom, mislim, ni po muzici, ni po tekstu, ali po tome što je to duet, a 30 godina nismo to radili i ta isto pesma lepo prošla, Severac se zove, i to je Žikina muzika, ja sam pisao tekst, a pevamo zajedno. I morate znati, za nas je vreme stalo pored vas ovakvih i uopšte nas ne zanima to što godine prolaze. Ne pevamo! Sjećam se slike ja oklepa, godina na slici, proleće i sunčan dan. U bašti mirisa cvetovi, irisa šarena, a ti ja i ti i ja. Sjećam se slike ja prejedno, meseca na slici, septembarski leodan. Na reku uzaha sunce se, ne vraća zelena, Hvala i ti i ja. Idemo! Godine prolaze ne vozi, korakom godine prolaze mi stojimo, jer smo li sretni, jer smo pametni. Godine prolaze mi gledamo. Ajde, Loki! Puno pričamo uopšte o filmskoj muzici, vi ste napisali i uopšte izveli ste sa Lošom onu čuvenu pesmu za seriju Vratit će se rode. Da li i dalje imate nekih saradnji, kada je filmska ili uopšte produkcija filmska? Da, ja sam radio dva igrana filma, Ni na nebu, ni na zemlji, Mišera Divojevića, odatle, da kažemo, najpoznatija pesma Moji drugovi. I sa Duško Kovačević se radio profesionalca, odatle pada Vlada, jedna od poznanja, ima još normalno. I ovo iza serije, eto, to je bilo za rode sa Lošom, mislim, radio sam dosta toga, trenutno ne radim, ali postoji mogućnost da Duško Kovačević ponovo radi neki film, ako Bog da na proleće, i pričali smo da možda, ako to bude bilo sve, a to najmanje sad od mene zavisi, ja bi to vrlo rado radio. Sad, juče je bilo ovde kataklizma kada je vreme u pitanju i danas se razvedrilo na opšte zadovoljstvo. Vi imate jednu pesmu, Može da te udari grom. Da li može grom da nas udari od vaših lepih pesama i emocija ili eto, to je nešto? Samo od pesama, ovo neće, ovi gromovi da nas udaraju, ne. I ja mislim da je juče ono bilo najgore i da je to prošlo, a danas može samo bolje da bude. U sali Lom, da li će biti i na remontovom Lom? Pa bit će, ja sam siguran, potrudit ćemo se, dugo nismo svirali ovde, u dobroj smo formi, tako da verujem da će bude super koncert. Da li možete da nam obećate da neće proći baš ovoliko vremena? Ja se nadam, mislim da ćemo sada češće da dolazimo u Čačak. I moram na kraju da vas pitam, od mnoštva hitova vaših starih, da li ipak možete da izdvojite jednu koju gotovo na svakom koncertu pevate, koju ne izbacite tako radi? Pa, recimo, skoro ceo album Prodavnice tajni malte ne sviramo stalno, tako da možda jednu stvar ne sviramo s tog albuma, ali otprilike to najčešće sviramo. Jesmo li sretni, jesmo pametni, godine prolaze mi gledamo, godine prolaze ne vozi, korakom godine prolaze mi stojimo, jesmo li sretni, jesmo pametni, godine prolaze mi gledamo. Ajde, Loki! Veliko zadovoljstvo, posle mnogo godina, ponovo je na naš normalan koncert u Čačku. Mnogo mi je nego da smo ovde.